Probudi se, Gorane. Vreme je. Dobro veče, ljubovio! Da li ste spremna za malo kvalitetnog thrash metal from Germany? Pujete vidio veseljačine na šta liče. Tako je! Idemo! Ova prva pesma se zove Bli, bli, ble, bles, bles, bles vina! Taški gledišta. Nalazim ovaj prizor kontraproduktivnom sintezom antikulturalizma i adaka neprikladnih zvučnih alasa na naše kognitivno-ološke senzore. Još će i nje uda da mi zgaze. Jednog ljubovinski fantom! Nje! Nje! Dobro je! Otišao je! Čuli smo da je ovde bio ljubovinski fantom. Da, bio je, ali je otišao je tamo, pa je... Ma te je bre otišao? Gorane. Pretpostavljam da si dugo čekao na ovaj trenutak. Slobodan si, Gorane. Ne moraš više da sviraš bubnjeve za Toma i raspali Sodom. Ma to nije valjalo ni kad je bilo moderno. Tvoj pajser je predodređen za mnogo bitnije stvari na ovom svetu od lupanja u bubanj. I ti to dobro znaš. Idi sada kuda ti je volja i zapamti. O ovome nikom ni reči.